Zahvaljujem se na časti koju ste mi ukazali. Zaista sam počastvovana što sam ovde i što ću otvoriti ovaj salon. On je 24. nije jubilarni, ali to što nije jubilarni ne umanjuje ovaj trenutak. 24 je sasvim lepa brojka, tako da vam želim da je taj 25. kako ste već najavili, obeležite dostojno, a čini mi se da je ovo sasvim kako treba. Ljudi, mnogi sada ne čitaju knjige, čak i oni koji ne čitaju nisu svesni koliko su u ozračenju i ozraču knjiga, a oni koji ipak čitaju i istrajavaju na tome, svesni su da knjige oslobađaju i da nas knjige menjaju. I predlažem vam da se vratite sebi, a čovek ne može drugačije da komunicira sa sobom i sa duhovnim sferama koje su deo nas, iako su možda zaboravljene, ali uopšte nisu, da se svi vratimo knjigama, jer će nas one vratiti samim o sebi. I nadam se da ćete uživati i sada ćete se setiti koliko volite knjige. Čast mi je da proglasim otvoren 24. salon knjige i grafike Pirotu i živeli.